u novoj emisiji Rollercoaster sa malom nevestom, gost je bila popularna reality učesnica, bivšu zadrugarku. Navodno, ona mnoge cimere i aktuelne učesnike elite drži u šaci, a sa pojedinima se i sada druži. Voditeljka Milica Ivanović ugostila je Anu Spasojević, koja nakon skandala sa Filipom Carem najviše vremena provodi sa svojom prijateljicom Aleksandrom Nikolić i pruža joj utehu u ovim teškim trenucima. Spasojevićeva je Milici otkrila sve o prijateljstvu sa trudnom Aleksandrom Nikolić, pa se osvrnula na poruke koje svakodnevno dobija, iako je Aleks u drugom stanju kako i sama kaže, na sve načine pokušavaju da ih razdvoje i unište njihovo prijateljstvo, pa svakodnevno huškaju Aleksandru protiv nje, zbog čega je bila vidno izrevoltirana. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.